Dobar dan, ljubitelji našeg kluba, naši navijači. Evo, mi smo počeli pripremu u Velikom parku. Pripremamo se, ovo nas je stanje malo zateklo. Ali ako se ne nastavlja liga, ne znamo ništa jer nam još nisu javili. Ako se nastavi, makar je dobro da održimo neki tonus mišića, da ne odemo na pauzu, da napravimo veliku pauzu. Evo, završili smo jedan trening. Prva grupa je gotova, došla je druga. Vredno radimo. Želim vam puno zdravlja i sreće.